Evo ti Balkan Express domaći od 10 u Kozari. Pa gledala sam to. A drugi deo? Ma neću to gledat. Emanuela Antidevica u Slaviju je 10. I ti bi mene pustio samu. E, šefe, šta ću kad moram u muzeju, ne mogu ovakav pred komisiju. Conan, evo, jesi gledala Conana? Nisam. E, jebi ga, nema od 10. E, šefe, šefe. Je može dva čaja? Od toplih napitaka imamo samo kuvanu vinu i kuvanu rakiju. Čaja nemate? Nema. Onda kafe? Jer ja govorim srpski. Kuvanu vinu i kuvanu rakiju. Hoćeš Coca-Cola? Od bezalkohola imamo samo ljupi i gokol. Soko borovic. A čovjek ti kaže lepo da nema, ima samo... Ljupi i gokol. Dobro bi jedan čaj. E, ja se stvarno moram. Saša, kako ću ja samo da popodim? Padan, ljudi su u tvojim godinama dizali revolucije, umirali, razili decu, a tebe se samo traži da izdržiš jedno prepodne sama. Razmišljaj malo o sebi, budi sama sa sobom, to radi na primjer.